I'm on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show me ever. Do all I can just. Nije vam nas ponovo na Zoki, je to danas snimam tisu delatnu zato što je izašla. Tako da bit ću mi u klikova. Oto, kako su mi igrema, ljudi su mi kako su mi les. Evo da, on bit će pisnije u klikovnicu kao što sam rekao. Novih utakmica će biti, znači FIFA 19, Guns of Boom. U nedelju mi stiže nov mikrofon, tako da nadam se. Bit će jedna nedelja, mislim nešto na tabletu, jedna nedelja na PC-u i tako stvarno ćemo nešto mijenjati. Nadam se da ćete uživati. Ja i drugar vam spremim nešto što možda u petak izađe taj klip. Zato što ću ovdje daći večera, onda u petak ćemo da snimamo. Ili eventualno subotu tako nešto da bude. Sad dok čekamo već ovaj gameplay. Da vam se zahvalim na ovaj na podršci na svemu. Ja ne znam šta bi bez vas mojih fanova. Dakle, ja sam danas ceo dan molio Boga da se FIFA 19 sam se stvorio. Znači nekako sad sam pričao 10 FIFA sam pričao na ovaj FIFA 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 na Opa. Bolje nego da sam izgleda. U kakva goličina, da to je. Nije još ovo. U sada bi bolje nego. Nije. Vidite ovdje. Neka je dobra grafika, samo što mi je tablet malo slabi, pa moram da počitaj da hvala do kona. Ali ipak snimat ću tri igrice. Dakle, tri igrice snimu, znači nova FIFA, nova legacija FIFA 19 i Guns of Boom, to ću mi je dobro snimano. Biće neki kao serijal, a na PC-u snimam ovaj PES 9 Become a Legend, GTA Sump i možda Max Payne onako igricu, to ću joj da odlučim koji možda i vi nešto da odlasete, znači da pokidamo urazimo i da što prestignem do 1000 subscribera, jer to bi ono znači značilo, prestignemo što pre do 1000. Postignemo i ti su dobu, onda rokamo dalje. To mi je ovako sporočito. Znam da je slabo, ali nije baš onako sad jako jako slabo, da ne možda učiti celu igricu. Ne bi se ono tam, bože mi sad. Što je onako slabo učitavno, odbože mi sad. Ok. Danas ćemo odraditi ovih 8 treninga i to će biti ovdje taj prvi klip. Sljedeći klip rada ćemo četvrti klip, mi ćemo jedan su duo i jedan druga. Ne znam da ćemo igrati jedan na jedan ili ćemo da igramo duo, možda igramo i nas trojica. Da bude squad ili trio, vidjet ćemo. Tako da, ako neko igra Guns of Boom, nek mi piše dalje u komentarima. Pa ćemo vidjeti
Nije drugo, nije nova drugara da vidimo da vas testiramo, ako uspete da prođete, prošli ste test, ušli ste u klan titanske mafije sa Zokim JT, tako da bit će udo kako sporo lopte ide bok te. Idemo. Passing shot. Kako zločina, bre. Pa dobijemo Branta da završimo ovo, ovo mi se sviđa. Ovo mi se sviđa. Ima Lidl, ovo je svatak, head to head. Koja fora nisu stavili? Da ima ovaj, The Journey. Koja je sad to fora? Da nema The Journey. Vidio ovo koji ima tim. Bože me sačuo, ovo je neki kinezi. O, bože me sačuo se koji. Bog te ubio, kakvi su ti ovi igrači. Da se prekrstiš tri puta i tri puta da se pomoliš Bogu. O, Bože me sačuvaj. Svijatko. Bože me sačuvaj. Prvi put sam iz tog igrača. Da mi se zove igrač Svijatko. Ajde. Čitaj, znam da sam dobio, ajde. Ustavim da je. Moram malo sada da se ide. Moram sam se ide. Vratio sam, sada opet učitaj to i nameštam tim, brate, znači tim namešta. Da stavimo Joelitona na ST i da završimo ovaj taj trening soccer. Do. Bože me sa to. Teče mi je, nisam ništa bilo. Dakle, stavio sam ću vidjeti na ovaj postav, inače mi malo zapisalo kabel. Tako da probuću sada tega. Ovdje da mi se ti trenim, da bi se mi izgledio svi. Znači, ne mi se da se zapisati. Tako da završim na sve trenim, da onda se mi se da se pripala i se mi zapisati. Opa, opa. Da palim, da. Ajde, da palim. Šta misli, ko brži? Ko brži? Ko brži? Ko brži, bre? Ko brži? Pa naravno mi će ovdje, opa! Bomba! Tako je, bre! 3000 poena. Znači, kako je ovo grafika, ljudi moji. FIFA Android nikad nije bila bolja.
Sledeći je nadicka. Nadicka. Tako mi se zove sledeći igra, pustinu na pravo. Izdobar, izdobar, izdobar. Dobar igrač, kao li na pravo. Elektro. Tako. Dalam, hiljadu. Još hiljadu. Ako je, još hiljadu. Još hiljadu, još hiljadu. Jebog, endicka. Molim, 500 HP-a za atakiranje, molim. Uta, 5, endicka, tanku. Idemo da ga namestimo. I onda ovaj, idemo da odigramo to i to sam išao. I završavamo, ali ne pitam da je danas. Idemo. Odlično. Pa... Opa, tri je na meni. Aha, da se ne odišću i branu da ćemo kasnije staviti, ali da vidite kako mi je bilo tim. Biće svakakvi klipova. Došće je. Da. I prako gola, ili bok to ubio. To što me nervira. Znači, ovako će mi svaki put zakucavati. Tiha, da mi je to ne znači. Znači, igrat vrške. Znači se, a... Žao, jingi, jingi, ništa. Još jedan korner sada. Dakle, vidite ovo, kako je ovo zakucavanje, tako je to malo sve da smanjim na najmanje ili nešto da smislim. Center shoot, da vidimo, u gol. O, bože mi, tako je, kad ovako je zakuc. Ide, ide mali. Više ga. Vidio, on ide šut. O bože. Daj ga. Šutaj mali, šutaj. Kad te namestim da šutaš, onda šutaj. Nemoj da me ne vidiš. Uopšte uvijek. Šta mi se dešava sa tablet? Beta verzija nije veliko da ti će ne vada znači. Radi da ajde makar malo bolje. Nije da ti vada. Nije da kucava. Dum, dum, dum. Dum, radi. Nemoj. Ne radi baš ono sad svaki put da secka i ovo je nepomešljivo. Ne mogu da ne vrlo. Na 58 minut nešto mi je mojao se da smo imali specifikaciju to je to. Ako ne bude mi tad radio onda ne znam. Hoćeš primiti loptu danas. Uuu, kao mi je zakucao ovako. Dođe mi, 100 puta mi dođe da ovaj poruka na ovaj tablet. Evo, kudva će biti. Dobro, sam sreća taj pomaši. Ide, komrije, komrije. Stiže, bravo, bravo.
Kakav pas. Protivničkih igrača sada ali da vidimo šta može da uradi Zoki je to tim. Dobro je što nije na nize 10 minuta, znači da ne mrzim, samo zato što je ponašao penali protiv DC United. Inače, kad sam gledao, nisam ne gledao, što to je u minuti isto. Ne, preko. Oh, fuck, bitch. Fuck, bitch. Znači, fuck da bude fuck, da ne bude fuck. Ajde, stisni ga, Joe Litton. Joe Litton. U zaostano vremenu, može li do gola? Može, ali mnogo su to. Nije mi to je sa stila bilo gola. Što sam mogu stila? Bože mi sa stila. Nisam mogao da stvari dobiti na lopticu. Nemoj da si svirao taj pubis. Pa znala sam ja, čini sam postao da neće da svirao taj. Ja tu je ono da ne mogu da je postoji taj vremen. Mislim da sam ne mogu da je ono da ću pitao nešto za koji sada. Morat ću na dvoje. Morat ću da smanju specifikacije, ako budem uspjeo, ako ne onda ništa. Sad uzmemo Branta. Da uzmemo Branta i to bi bilo možda to za klik. Jeste, to je to. Kurno Branta. Ajde. First Elite Black. Trening je završen. Šta sad? Ovo mi se bavim gdje moram da idem. Da, nešto. Da, da, da. Ovo je investor. To mi ne treba. Aha. Dobro, dobro. Ajde, tu radim neki quest. Da ne poznam nisi ništa da radim. Opa, sam su bez 5 gimova. Nije to raš. Pa. Ajde, pa. Ne, jedan ili nijaj došli u gudinu. Šta je ovo, Donovan? Ja, ali... A, sam dobio. Za džambe sam se utrošio. Došao mi se. Dobro. Ne interesuje. Da ide malo. Pa silver campaign. To ćemo da vidimo u sljedećem klipu šta je. Evo. Brand i medicka. To je to. To bi bilo to što se tiče ovog klipa. Do sljedećeg klipa, vaš Zoki i Jeta, vidimo.